imamo trenutno aktivnih 75 slučajeva u Novom Sadu. U avgustu smo imali 1800, preko 1800. Dani nam se kreću od 0 do 7 novozaraženih, 8. Govorimo u poslednjih 10 dana. Bilo je 2 dana bez novozaraženih, bio je jedan dan sa 8 novozaraženih, a onda ostalo je bilo 2, dvoje, troje, dvoje, troje. To je neki trend. Ono što je isto dobra stvar u toj nepovoljnoj priči jeste činjenica da su gotovo svi lakše, odnosno ljudi koji su inficirani lakšim oblikom ili lakšim intenzitetom, slabijim intenzitetom ovog virusa, tako da nemamo za sada pritisak na zdravstvene ustanove, pre svega na klinički centar, infektivnu kliniku. Ali mnogo toga zavisi od naše discipline. Bojim se da smo popustili i mislim da ćemo to videti narednih dana. Voleo bih da grešim, jer vidim da se sve veći broj proslava organizuje, događaja. Meni je jasno da je narod željan ono što zovemo normalnim životom, ali mislim da, ne mislim, nego sam siguran da ste svi svesni kao i ja, da korona apsolutno ne haje za to i uopšte ne impresionira da li smo mi željni da imamo noćne provode ili neka društvena okupljanja. Narednim danima i nedeljama će sve pre svega zavisiti, će sve zavisiti od naše discipline. I mnogo nam je bitno da sačuvamo škole i obdaništvo. Da probamo da završimo ovo polugodište sa nastavom u školama, odnosno ovom kombinovom nastavom. To bi bio veliki, veliki uspeh za grad i za celu državu. Dobro nam je stanje u školama i obdaništima, nemamo za sada nigde tešku situaciju. I verujem da ćemo svojom odgovornošću i disciplinom to zadržati.